Vidimo kako je pop osveštao vodicu evo, i u kom preduzeću je to uradio. Idemo u kram. Sad ćemo direktno da vidimo kako se to obavlja liturgija uzimanja svete vodice. Sveta cisterna je voda za piće na Isusova. Sad ćemo da vidimo to. Na Isus? Da. Oni su dali svoj doprinos vodom, a pop je svojim mažurnim mahanjem, bosiljkom, kandila i bosiljka i uspeo ostalim da osvešta ove dve cisterne. Osvešti ovo drvo moje. I sva ovo drveće se upalilo, nakon i toga da se umije, večna je plamen gori, večnija tamo sad je zeleni. Evo, ide Miško, evo sad će Miško svetom vodicom da se omije. Da se ima da mu se prosveti ruka. A, da, ako mu se zaledi za telefon, da ti se prosveti Android, da bude 7.1. Prosveti mi Android. Možeš? Brato, ja zaledim. Ne verujem, to je sveta vodica, brat. Mogu li trpiti malo? Da možeš. Da ti ne prokišnjavi. Divno, brat. Divno. Bravo. Bravo. Bravo.